Zarobljen između ljubavnice sa kojom čeka dete i svoje žene, velike ljubavi iz mladosti, majke dvoje dece, dodatno komplikuje porodičan posao s fabrikom oružja. Uvlačenjem u dvostruku igru između države i mafije. Kako se naći na vrhu mafijaškog sveta i mirno gledati na spregu države i podzemlja. Ostati sa ljubavnicom ili moliti ženu za oproštaj i krenuti dalje. Vlast ili porodica. Srce mafije. Subotom i nedeljom u 22 časa. Mi sad idemo kod našeg kolege Dušana Marjanovića koji se nalazi na obali reke Dunav, ukoliko sam u pravu, a sigurna sam da sam u pravu. Dobro jutro, Dušana, još jednom. Dobro jutro na tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Moram da ti ispravim da nije obala Dunava, Sava je iza mene. Nalazimo se u hali 4 na Beogradskom sajmu u velikoj konferencijskoj sali. U toku je naravno 66. međunarodni sajam knjiga i trajaće još danas i sutra. Pa ako još uvek niste izabrali neko štivo da vas greje u toku zime, možete doći ovde i izabrati šta vam je po želji i volji. Zašto smo mi danas ovde u velikoj konferencijskoj sali gde je sve neverovatno i prelepo sređeno? Čućete od mog sagovornika Arno Gujona, direktora uprave za saradnju sa regionom i za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Šta danas možemo očekivati ovde? Danas, kao svake godine, uprava za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu organizuje veliko okupljanje naših pisaca i izdavača iz dijaspore. Iz dijaspore, ali i iz regiona. Iz dijaspore nam dolazi 30 učesnika iz Kanade, iz Francuske, iz Holandije, iz Švajcarske, iz Nemačke, iz drugih zemalja. Iz našeg regiona bit će iz Slovenije, iz Mađarske, iz Rumunije, iz Hrvatske, iz Makedonije. Znači, svi zajedno ćemo biti ovde da predstavimo njihova dela, njihove prevode i da vidimo zajedno kako oni daju veliki doprinos srpskoj kulturi iako žive van Srbije. E sad, šta to tačno znači za Srbiju? U kom pravcu će danas ovo da ode i gde će nas to postaviti, možda negde na lestvicu više? To je veoma bitno da mi pokažemo veliku brigu prema našim piscima u dijaspori i regionu. Zašto? Zato što, kao što sam rekao malo pre, srpska kultura se stvara ne samo u Srbiji, već gde god žive Srbi. To je taj srpski kulturni prostor. I vi možete da pišete na srpskom i kad ste u Parizu i kad ste u Čikagu. I da time date ogroman doprinos ovdašnjoj, odnosno našoj ovde kulturi. Također, ono što je veoma bitno, naši pisci u dijaspori pišu ponekad i na jezicima tamošnjih zemalja. Imamo Charlesa Simića u Americi, imamo Slobodana Despota za francusko govorno područje. Imamo puno takvih pisaca koji su na tuđim jezicima takođe dali veliki doprinos. Imamo puno pisaca koji su pokazivali i ono što se dešava ovde na kulturnom nivou, ali i na nivou istorije, šta se sve zbivalo, a što je malo poznato u inostranstvu, pogotovo na zapadu, i u tome su oni i te kako značajni svima nama. Hvala puno, gospodine Gujon, da je što više ljudi kao što ste vi u ovoj zemlji, gde bi nam kraj bio. Kao što ste čuli, ovde će se danas stvarno držati jedna prelepa priča, širenje srpske kulture, što je najbitnije, ono što je jako važno, to je da zadržimo i da sačuvamo taj srpski identitet. Toliko od mene za sada, za ovo uključenje, studio.